U trci za profitom poznate kozmetičke kuće svoj proizvodni program prilagodile su jednom potpuno novom tržištu. Redovi na kasama su im sve duži, a kupci sve mlađi. Devojčice od jedva 10 godina kupuju proizvode za negu lica i šminku, navodno prilagođeno njihovom uzrastu. Ima li smisla krema za lice za dete od 10 godina? Smeju li deca tog uzrasta da koriste kozmetiku protiv starenja? Koja je odgovornost influencera koje ove proizvode promovišu? I što je najvažnije i što je često pitanje na društvenim mrežama, gde su im roditelji? O ovome danas u Uranku razgovaram sa doktorkom Brankicom Tepavčević, specijalistom estetske hirurgije, Anom Vlajković, psihološkinjom, napisali su mi psihologom, i Sarom Damjanović, influencerkom. Oni su moje gošće danas i mislim da smo pokrile sve tri oblasti. Dobar dan i hvala vam što ste sa nama ovoga jutra. Ovo je meni tema koja je bliska. Rekla sam vam dok smo bili na reklamama, ja imam ćerku koja puni 12 godina i ja redovno idem u Sephoru gde vidim da smo sve majke tamo sa decom, sa tinejdžerkama ili sa predtinejdžerkama i one idu zaluđene za proizvodima koje negde vide. Ajde, Saro, prvo reci mi gde vide te proizvode. Oni te proizvode uglavnom vide na platformama poput TikToka i Instagrama. I ono što isto bih voljela napomenuti, nije bez razloga što se taj trend zove Sephora trend, jer devojke koje snimaju na društvenim mrežama, nekako Sephora kao da je postao prestiž. I svi znaju da sve što kupite u Sephora je jako skupo i onda oni to promovišu i svaki put kada bi kupovali proizvode to mora da se akcentuje da je to baš kupljeno u Sephora. I onda verovatno mlađa deca kada gledaju, oni pokazuju njihova lica od ranije pa nakon i onda deca kada vide aha, to je zbog Sephora, želim i ja da odem u Sephora. Nedavno je baš bila ekspanzija retinola, na primer. To će bolje dermatolog reći. Na tu temu gde retinol uglavnom nije namenjen mlađima od 20 godina, gde isto to dete može da uzme od svoje majke retinol ili će otići samo u Sephora, kupit će si taj retinol, a ti influenceri i ovako devojke koje su snimale vide na TikToku ne znaju ni kako se nanosi, ni kada treba da se nanosi, ni zašta je, koja je njegova svrha. Tako da ne daj Bože ko nekoga će izazvati ili alergijske reakcije ili neke nuspojave. Ja sam nedavno na mojom jednom putovanju u Sephoru došla na kasu i kasirka me pitala, ja kupovala sam neki proizvod, ne znam nija, uglavnom ona je pitala za koga kupujete. I sad ja sam tu bila sa ćerkom i onako sam postiđena bila i ja kažem za sebe, što je bila laž naravno, i ona kaže pa pitam vas zato što ovaj proizvod sadrži peptide. To nije za decu. I to nije za decu. Ja kažem aha, da, da, naravno. Ja sam izašla iz Sephore postiđena potpuno, pošto u najavi sam rekla gde su im roditelji, evo nas i kupujemo peptide, ali recite nam šta nam je? O tom psihološkom aspektu će naša sagovornica više pričati. Koliko je to štetno, da. A ja ću vam ispričati, evo, iz ličnog iskustva, pošto se dugo bavim i estetikom, ja sam specijalista plastične hirurgije i radim baš dugi niz godina na ovoj temi i šta je ono što sam se susretala upravo sa decom ovog uzrasta, jer su mi koleginice dovodile svoje ćerke s kojima ne mogu same da izađu na kraj. I kada dovedu ćerku kod doktora koji to zna i koji im to objasni, one to prihvata. Jel? Da. E sad, šta je rešenje? Za svako dete morate imati neki svoj individualni pristup. Evo, ispričat ću drastičan primjer. Koleginica dovela ćerku koja je htjela da buši, ja mislim, nos ili šestu rupu na uhu ili ne znam šta. I ona kaže, ne mogu više to da izdržim, bojim se da je pošaljem kod nekog lajka, bolje ako hoće uradio ti hiruški da ne dođe do infekcije. Dobro. Ja kažem, važi. I ja kažem, ali ti moraš da izađeš. Znači, ja i ona ćemo da pričamo same. I kako izgledao taj razgovor? Ja sam detetu prihvatila sve što je ona želela, sve ćemo da uradimo, ali igrom slučaja se prethodno, pre nje je bio pacijentkinja koja je na svakoj rupi od tog pirsinga imala tumore kože koji su narasli, to i to izgledalo strašno. Kao da imate
kao grašak koji je svuda po uhu i koji izgleda stravično. I ja ovako diskretno ostavim to na kompjuteru da se vidi. Evo da pokažem samo šta je bilo, pa šta može da nastane. Prosto slučajno se desilo da evo imam to na kompjuteru. Slučajno se desilo da je to tu sve. I tako i dete to sve videlo, kaže, a meni to nikad niko nije rekao. Aha, ja kažem, pa dobro, ali imaš još neko pitanje, ajmo mi sad u operacijonu salu, pa ona vidim da već uhvati panika. I ja kažem, pa možda ne bi. Možda htela još malo da razmisliš, pa kao možda. Inače, znači, kako doći do nekako, da pojačamo svest mladih osobe, da one snose odgovornost za svoje postupke. Ako budu roditelji snosili, oni nemaju to. E sad ovako, ajde odluči sama, pa jel si prihvatila, da li može to sve da se desi i tebi, pa onda idemo zajedno. I kada već imaju tu svoju odgovornost, da će mi se nešto desiti nakon aplikacije, recimo, tog retinola, ako imaju svest o tome, onda će malo obazrivije pristupiti tom uzimanju. Tako da nekako edukativno na sve strane treba delovati upravo na omladinu. I sad ja isto imam čerku, pa znam da taj uzrast je jako teško u odnosu majka i čerka, da čerka posluša majku, ali mnogo lakše posluša doktora koji je za to. Ne, ali ja moram da vam kažem da je ona poslušala tu kasirku iz Sephora, ona je izašla i od tada svaki put je kupujemo nešto, ona kaže, ali ima peptide. Ona nema pojma šta su peptidi, ali ona shvatila da je ova žena u Sephora rekla da ona to ne treba da koristi. E sad, meni savjet sa jedan ovako za baš majke, upravo kad ćerke, da kažemo, ta higijena i nega kože jeste jako važna, kako i za odrasle, tako i za mlade ljude. I treba adekvatno da se neguje i mlade kože. Ali moramo znati da je mlada koža i zrela koža veoma različita. Da lojne i znojne žlezde kod mlade kože nisu još razvijene, kao kod zrele kože. Da preparati za zrelu kožu zapušit će pore mladoj koži, proizvešće nove komedone, to su mitiseri, zapušit će pore i shodno posle toga dolazi čak i do infekcije i pojavljivanja akne. Tako da korišćenjem pogrešnih proizvoda oni sebi štete. Tako da... Kako znamo koji su pravi proizvod? E pa upravo ćemo to da kažemo. Kad imate ćerku, ako nema nijedan problem sa kožom, ako je zdrava koža, ja kažem, najlepše od svega je voda, čista voda, čak i bez sapuna koji dehidrira kožu, očistiti lice, čak za tako mlad uzrast skoro da ne treba kreme. Treba nekad kreme ako se ide na letovanje, kreme sa zaštitnim faktorom za sunce, protiv sunca, a kad već počnu problemi, jer pubertet danas malo ranije počinje nego kad smo mi bili mali i te akne, pojava masnije kože, malo se ranije pojavljuje. I kad se to počne pojavljuje, najbolje je sa ćerkom otići kod dermatologa koja će dati pravi savjet. Jer ta obično popularna kozmetika koju ja ne znam sada ni da ponovim, vi ste rekli kako se zove, koja je jako skupa, je namenjena širokoj populaciji ljudi. I ona ne može svakoj koži da odgovara. Jeste da je skupa, brendirana i ostalo, ali to su reklame. Naravno. A toj mladoj koži odgovara recimo neka medicinska krema koja možda nije tako markirana i zvučna i ne miriše toliko lepo kao ova, ali neguje na pravi način kožu. Tako da je idealno sa ćerkom otići kod stručnog lica koje će ćerka da posluša. Kao što je kasirku poslušala, mada kasirke obično nisu baš upućene u proizvode. To je jedna odgovorna osoba kad je to rekla. Da, jeste. Ali one nisu u obavezi da znaju sve to. Ali kako mi kao roditelji, ovo ste sve tačno rekli, ali ja je ipak vodim da kupite proizvode. Mislim, hoću vam kažem... Otvara novčanik, to je ovaj... Ja tako, to je suštinsko pitanje. To je suštinsko pitanje. 100% sam ja kriva. Pa ne mogu da kažem 100%. Mislim, mi ne možemo, nekada ne možete da kažete, ne nekada, nego ne možete za sve da kažete ne detetu. Znači, ali negde mora da se nađe balans, da se postavi neka granica. Znači, detetu nije potrebna krema od, možda jeste ako dete ima medicinski problem. Možda i 500 eura neće biti dovoljno. Ali to nije tema. Ali to nije tema uopšte. Tema je u stvari koliko ono što vide na ekranu, na svojim telefonima i tabletima, koliko to menja njihovu percepciju njih samih. Koliko se one još u tom predpubertetskom periodu počinju da se osjećaju neadekvatno što ne izgledaju tako kako izgledaju influencerke koje su starije od njih i koje one prate. I sada je to jedan veliki disbalans u slici sebe kako bi one trebalo da izgledaju,
a kako one u stvari izgledaju. A u stvari one izgledaju u skladu sa svojim godinama, još uvek nisu razvijene. Znači, šminka se na njihovom licu ne ponaša kao što se šminka ponaša na mom licu ili na nečim. Šminka se na mom licu ne ponaša kao šminka na vašem licu. Znači, to su potpuno krema jedna koja odgovara meni neće odgovarati nekom koji ima sličan tip kože, ali nema reaktivnu kožu kao što ja imam. Ja imam gomilu krema, ne smem da koristim. Ja koristim dermatološku kozmetiku zato što neadekvatnim tretmanom jednog dermatologa kada sam ja imala 11 godina, neću pominjati imena naravno, sam ja od masne kože dobila masnu, dehidriranu i reaktivnu, oštećenu kožu sa rozaceom. Znači, to je bio jedini tretman koji je tada bio dostupan za akne koje su se meni pojavile. To je bio tretman koji se na svima primenjivao. I onda sam i ja, naravno, prošla kroz to isto i to mi je upropastilo kožu. Da, ali šta se, ovo što ste rekli je veoma zanimljivo, devojčice gledaju to što gledaju na ekranima i zamišljaju kako bi trebalo da izgledaju. I ako budu koristili sve te proizvode, oni će tako da izgledaju. Ali isto tako je fenomen kupovinom ovoga. I ako imam ovaj proizvod, ja sam nekako validiran. Da. To je sada već statusno. To je strašno. To je isto odeću, to radi sa odeću. Apsolutno, ako nemaš te patike. Tako je, apsolutno. To sam htjela da kažem da to je isto kao to odeću. Sad je samo kozmetika tema i ona je štetnija od patika. Naravno, patike... Pošteno rečeno, da. Nosit će ih koliko su u trendu, koliki je hype za njima, koliko teško mogu da se nabave i onda će prosto završiti na dnu plakara. Tako je, a ovo im ide na lice. Ovo ide na lice. Problem je u tome što validacija vršnjačke grupe je nama neophodna u razvoju, jer ona predstavlja tu tranziciju, jedan prelazni period u odrastanju, znači odvajanje od roditelja i od uticaja roditelja, prihvatanje od strane vršnjaka ka toj separaciji, u stvari potpuno od roditelja i ka tom nekom odraslom dobu. Adolescencija je jedan vrlo buran period koja, kao što ste rekli na početku, sve ranije sada počinje i sve ranije se pojavljuju i problemi na koži i devojčice sve ranije dobijaju ciklus, tako da to sve treba uzeti u obzir. Znači, sasvim je okej odvesti ćerku od 9,5 ili 10 godina kod dermatologa ukoliko se primeti neki od problema koji nije karakterističan, ne bi trebalo za taj uzrast, ali možda to dete ranije sazreva. Znači, to je ono što je doktorka rekla. Mislim, prosto treba vratiti pažnju na sve individualne karakteristike. Takođe, treba roditelji da podstiču dete i nekako i svojim primerom da pokazuju da je okej ne uklapati se u trendove. Da je okej ne biti baš u svemu, ne pratiti u svemu trend. Znači, nećemo sad ići, znači, neko bi očekivao da ćemo doktorka i ja u našim godinama biti u nekim cicanim haljinama. To su bile naše bake. Mislim, sve se promenilo. U našim godinama. Mislim, to je, ali promenilo se vreme. Znači, od mene niko ne očekuje stvarno da se ja pojavim u nekom kupaćem kostimu do grla zakopčana na bazenu ili na plaži. Nosit ću kostim koji se meni dopada i koji meni odgovara. Što je super. Što je super. To je pozitivna promjena. To je pozitivna promjena. Ali isto tako ja imam puno prijateljica, pa još više klijentkinja, koje jure također za tim u zrelim godinama, jure za tim da izgledaju kao njihove ćerke. Znači, to je nemoguće. Isto kao što je nemoguće i tu sa ćerka da izgleda kao njena 7 godina ili 8 godina starija sestra ili 7 ili 8 ili čak 10 godina starija influencerka. Jer znate, između 10, 11 godina i 20, 21 godine je čitav život. Praktično čitav život tog deteta je u tih 10 godina. Tako da, kod mene se javljaju i klijentkinje
koje su frustrirane time što roditelji neće za 18. rođendan da im poklone uvećanje grudi, uvećanje usana, o tome se više ne priča, ali operaciju nosa, nešto što je trajna promjena, prosto ne žele to, nego kažu roditelji, kažu kad budeš imao novca, kad budeš zaradila sama, ti plati sebi. Mislim, što je meni ok stav, jer potrebno je neko vreme da se, bez obzira koliko ranije sazrevaju, isto tako je moguće... Da se sve slegne. Potrebno da se sve slegne. Možda vam se taj nos baš bude sviđao kad budete imali. Upravo tako, zato što oni nemaju primere sad u ovoj hiperprodukciji, ajde da kažem, influencera i filmova i svega ostalog što streamuje, sve što se streamuje. Oni nemaju te neke primere kao što je bila Barbara Streisand. Jeste. I koja je imala fantastičnu karijeru, zaradila bogatstvo i sve ostalo, koja je sve samo neklasična lepotica sa turskim nosem. Mislim, pošto su nosevi koji dolaze, to se tačno zna. Mislim, doktorka zna kako izglede, svi imaju isti nos. Nažalost, i to je to upravljanje. Ono što sam htjela da se nadovežem, vi kažete gledaju influencerke koje su starije, međutim, ni to više nije tačno. Moja ćerka gleda influencerke pod navodnicima koje imaju 11 i 12 godina. Eto, već nisam... Naprimer, Kardashian ćerka North, koja ima svoju skin care rutin, koju predstavlja na TikToku, pa ima od druge sestre isto ćerka koja ima 12 godina ili 11, koja isto ima svoju skin care rutin. Tako da više čak i nije da gledaju starije, nego gledaju i njihove vršnjakinje koje imaju rutinu pre nego što idu da spavaju. Ali rutine... Sa klenzerom, sa kremom, sa serumom, sa... Od 5 do 15 proizvoda rutine. Tako je, tako je. I ako nemate sve te proizvode, vi ste potpuno niste u trendu. Da, pritom sigurna sam da ti proizvodi u proseku, ako su kupljeni u Sephori, su od pola ili do cele srpske prosečne plate. Znači, to što oni u principu stave za jedno veče, da. Ali, ajde da kažem, nekako svi ti trendovi koji krenu, oni obično krenu iz inostranstva. Oni krenu tamo i onda treba neko vrijeme da to sve stigne kod nas. Da. Kako i u drugim stvarima, tako i ovom, apsolutno. Ali ja mislim da je tu odgovornost, izvinite, da je upravo odgovornost influencera u tome šta će predstaviti i kojoj publici se obraća. I na neki način da se napravi razlika da li pričamo o zreloj ženi, devojci ili devojčici. I ono što je bitno, što mi ne možemo rešiti, da influenceri treba snose posledice tih pogrešnih informacija i da budu zakonski kažnjavani. Naravno, ja sam prvi put na jednom kongresu čula da je u Nemačkoj influencerka završila u zatvoru zato što je davala pogrešne informacije što se tiče nekih estetskih operacija koje je lažno davala i kad se to otkrilo, ona je završila i to je jedini slučaj koji sam ja čula da se stvarno desio. A koliko ima influencera koji pričaju zato što dobijaju neku materijalnu nadoknadu za te svoje priče, oni pričaju lažne objave. Tako da i deca moramo nekako i na tome raditi da roditelji objašnjavaju deci da ta devojka ne izgleda tako, da je ona photoshopirana, da je, kako se zove, kada se filteri razni koriste. Da, kad se provuče kroz... Ono što se vidi da to nije realnost. Naravno. Da ono što izgleda... Ali Sara je jedna od retkih koja to i radi. Mislim, to je stvarno tačno. Ti si nekako uvek potpuno iskrena u... Ja sam, da, otvorena i mislim da nekako... Ono što je najbitnije, moja publika meni veruje. Jer ja neću doći sada zbog nekog novca reklamirati bilo šta. Meni se, na primjer, desilo da me zvao jedan brend za skidanje šminke, micelarna voda i one pene. Uglavnom za negu lica, to je baš tema na kojoj pričamo. Gde sam ja odmah pristala njih da reklamiram i da kažem svoje utiske, zato što sam ja taj isti proizvod privatno kupovala već godinama. I onda to je nešto što je provereno, sviđa mi se, ja koristim i zašto ne bih podelila svoje utiske. Ali često se dešava da ljudi na društvenim mrežama reklamiraju jedan proizvod, onda shvate da ipak nije to nakon nekog vremena i onda izlazi, izvinjavaju se i dešava se i to. A koliko su ljudi svesni kada influenceri, kada komuniciraju neku poruku, koliko to može da, kakve posledice to sve može da ima. Mislim, svi smo isti ljudi.
sa nekom odgovornošću, sa nekom etikom, sa nekom svešću. Tačno, ali da, dok se nešto malo ozbiljnije ili veće ne desi, niko ništa ne priča, to je uglavnom tako. Dok ne počne da se kažnjava takva vrsta objava, niko neće o tome razmišljati. I nažalost je tako, jer je moral nekako, ne znam zbog čega, pao na veoma niske grane i više nema ni srama ni stida i ljudi se ne stide to što su izjavili neku laž. I njih tog nije sramota. E, tu je suštinski problem koji se rešava na tom uzrastu školske dece i već... I traje moralni razvoj. E, to je nešto što je danas veoma pogrešno i ono što ja kada radim sa tim mladim ljudima, prvo što primetim da se oni ničeg ne stide. Ja kažem, a kako vas nije sramota? Oni me gledaju kao ono, šta to znači? Kao čega? E, to je ono što je suštinski problem na jednom globalnom nivou, nije sad samo na tineri, nego jednom globalnom nivou i ne samo kod nas, nego u celom svetu, da ne postoji da sam ja odgovorna za ovo što sam danas rekla. Tačno. Znači, ja ću... To je već pitanje lične odgovornosti. To ne postoji više, nažalost. Da. Mi smo naučeni da svaki postupak ima svoju posledicu. Naravno. Sad, da li će to biti dobro ili loše po nas, zavisi od odluke koje smo doneli u odraslom svetu, to tako funkcioniše. Nažalost, i u odraslom svetu postalo... Niži kriterijumi. Pa, niži kriterijumi postoji, ali pa dobro, nema veze, kao završi u zatvoru, pa dobro, kao izaći za godinu dana, nema veze. Da, sad kad smo kod ove teme već, na primjer, desilo se baš poznat brend, koji je i kod nas poznat i na svetskom nivou, uzimali su poznati influenceri modele da reklamiraju tu njihovu kao najnoviju maskaru koja pruža neverovatan volumen, dugačke trepavice, ono je isfotoshopirano totalno. Veštačke trepavice. Da, to se ono vidi. Zapravo da, veštačke trepavice stoje iza. Znači, kogod se malo bolje razume u šminku, i znači tu devojku, ona je takav javni linč doživjela zbog toga, zato što je promovisala nešto što nije realno. Znači, ljudi gledaju, to prosto ne postoji. Pa dobro, i sljedeći put da bude kažnjena nekom zakonskom kaznom, debelo će da razmisli da će to ponovno dalje. Nisu ljudi ludi, mislim, svako vidi. Pa da, ali da li mi treba da idemo korak nazad i da kažemo, okej, bilo koje od ovih marki, evo, na primjer, Junk Elephant, koji je najpoznatiji kod tih devojčica, barem sam ja tako razumela, zar oni ne treba da preuzmu deo odgovornosti? I da kažu da u radnjama ne možemo da prodajemo te proizvode deci ispod X godina? Nažalost, u celoj toj industriji... Kao alkohol i cigaret. Naravno. Na svim reklamama imamo alkohol i cigaret. Pa da, ali barem ne mogu da se, ne može da se kupi za... Piše, ali ste pogledali jednu seriju da nije bilo pijenje rakije i pušenje cigara. Ne postoji serija bez toga. Znači, to je... Sad u svetu postoji, ali ovde ne. E, pa, ali to je to o čemu mi pričamo. Mi to ne možemo promeniti na osnovu, ali možemo od malena edukovati decu. I ono što polazi iz porodice, iz kuće, svoje dete u kući prvo edukovati šta su prave vrednosti, šta su moralna načela, šta treba poštovati, šta je to lepo. Ja se bavim ajde estetikom, pa ono što treba pričati deci, šta je lepo, pa nije lepo velika usta, nisu lepe velike jagodice, to je izveštačeno, to je nešto što je neprirodno. Šta je lepo, ono što je prirodno, ono što je rekla gospođa ili gospođica, ono što je prirodno i ono što je individualno. Negovati tu individualnu lepotu i negovati posebno kod svog deteta. E, to su neke vrednosti koje mi u kući moramo negovati. A da bi to negovali, moramo se zdravo hraniti. To smo zaboravili da isto kažemo, nega kože je isto važna i sa unosom zdrave hrane. Devojčice koje jedu ove transmasti, fast food ili ne znam šta, imaju previše slatkiša što jedu, imaju po nekom pravilu lošu kožu sa aknama. Šta treba? Treba da se vratimo nekim pravim vrednostima. Majke danas ni ne kuvaju. Meni je greh, ako imate decu, da ništa ne kuvate. To je greh. Ako ona jede stalno, ona će imati više kilograma, imaće akne, imaće sve ostalo što ne valja. I ona će biti obsesivno naklonjena baš gledanju ovih stvari kako bi ona postala tako lepa i radila sve ono što oni rade, a u suštini šta je baza? Ne hrani se dobro, ne spava dobro, nema u kući svoje najbitnije navike. Da ima sve to i opet hoće da ide u Sephoru?
Odvedete kod doktora, to sam vam prvo rekla. Da je doktor objasni koju ćete joj kremu kupiti u Sephori. Da, evo vidi. Da je doktor objasni šta će ona da koristi. Nije da ne treba da koristi, treba, ali ono što je za njenu kožu adekvatno. A to će dermatolog sa iskustvom znati da proceni, zahvaljujući tome što je, znači, da li je ušlo pubertet, nije, da li je koža zrela, nije, da li ima akne, nema, da li je masna ili suva. Ono što ste rekli, korišćenjem proizvoda za akne dolazi do sušenja buljica, ali dehidratacije kože. I ta koža je postaje alergična, problematična i sve ovo što ste sami rekli, to je nešto, posledica loše nege. A dermatolog će reći, idi u Sephoru, a kupit ćeš tu i tu kremu. Znači, neće isključiti Sephoru, to je trend, ok, ali ti ćeš znati, kao što je rekla kasirka, nemojte peptide, ona zna, neću sa peptidima. E, tako će reći doktor, uzet ćeš kremu koja ti treba da ima to, to i to, pa naći ćeš za tebe. Ili ne sme da ima to, to i to. E, tako je. Tako ćemo je naučiti da se sama zaštiti od pogrešnih informacija. Sephora kao trend kod nas, meni, ja sam, eto, život me tako vodio, pa sam živjela u inostranstvu, Sephora postoji decenijama. To je prosto jedna velika parfimerija u koju uđem, pa ne baš kao Lili, na višem nivou, ali u koju uđem i kupim šta mi je potrebno. Da li su mi potrebne male bočice ili su mi potrebna četkica ili nešto. A ovo što, o čemu mi danas pričamo, se desilo pre 2-3 godine. Da, da, da. Ali, znate, to je sada trend koji postoji jer je to oznaka statusa. I znači, mi kada pričamo o statusnim simbolima, to su, znači, ne znam, te i te patike, tu i tu se kupuje garderoba, znači mora da se vidi logo, ako se ne vidi logo, to znači da nismo džaba smo potrošili pare na kožnu tašnu ako nije ovoliki logo. Iako u svetu se sve više ide ka tome i ako se pogledaju klipovi influencerki u svetu, sve više se ide ka tome u stvari da je nepristojno da nositi kvalitetnu garderobu, pa i skupu garderobu koju naš čovjek ne može sebi da priušti, osim ako nije kineska kopija, na primjer, ali da je nepristojno to pokazivati nekim sada oznakama i uglavnom su najjeftinije stvari koje dolaze, dizajnerske stvari koje dolaze sa tim vidljivim, jako vidljivim logoima, da je sve prekriveno i da se to vidi baš iz aviona, da je to, ne znam, Louis Vuitton tašna ili ne znam šta god. Mislim, dobro, oni su poznati po logoima, inače svuda ih stavljaju. Ali, ne znam kakav će sada hype nastati kada se otvori Louis Vuitton u Beogradu, to će tek biti, mislim, će biti i red ispred prodavnice. To ne brinite, bit će sigurno. Znači, kao Apple prodavnice, kada je otvorena i svi će da se snime, da su tu. A u suštini nemaju para da kupe ni futrolu za naočare. To je. Znači, to je, to su, mi smo, nažalost, još uvijek društvo u tranziciji, mi smo i vrlo siromašno društvo sa malim brojem pojedinaca koji mogu da priušte sebi da prosto nose takve stvari na dnevnoj osnovi, a da im to ne bude, ono, kao imam jednu i čuvam za specijalne prilike, nego tu je ono, kao imam tašnu pa je bacam gde god hoću, znači, ono što ja radim s mojim tašnama, pa nije bitno, možda, zato što znam da mogu da ih zaradim, ali kad su deca u pitanju, oni to ne znaju. I njima je to samo jedan hir i nešto što će tražiti da se fotografišu. Ja znam da je postojala jedna firma, verujem da postoji i sada, koja iznajmljuje. Ako iznajmljuje tašne i telefone, znači možete iznajmiti na nedelju dana ako putujete negde na jedan dan. Iskreno, gore od toga mi influenceri koji prodaju svoju odeću. Evo, ja sam juče organizovala, rekla sam, poklanjam haljine za maturu i sad ću poklanjati u narednom periodu dosta haljina za maturu i generalno poklanjam šta god da mogu, šta god da imam. I nekako ono, pre neki dan sam baš videla, prodaju svoju odeću. Mislim, nema smisla prodavati svoju odeću na društvenim mrežama, koristiti na taj način. Meni je u stvari, ja mislim da je ovo što se sad desilo sa Sephorom u poslednje 2-3 godine, njihov odgovor na ekspanziju individualne kozmetike od strane influencera kao što su Kardashians, gde je Sephora videla da će da izgubi bitku
jer se proizvodi prodaju online, prodaju i direktno influenceri i ja mislim da je ovo njihova uspešna akcija da su vratili sve se vrti oko novca. Tako je, oni su vratili najosjetljiviju grupu devojčica, tako je, i napravili od Sefore foru. Da. I samo treba shvatiti u stvari kolike smo mi svi ovce, koje suštinski padaju na nešto što je u stvari urađeno vrlo kompleksno i pozadi. Psihološki vrlo uređeno, perfidno, da bi okupiralo. To je marketing. Jeste, a mi smo prvi koji će da kažu vi influenceri ste krivi. Tačno. A influenceri dobijaju poklon pakete iz Sefore. Ali što su oni isto iskorišćeni. Ok, imaju oni novac za to. Ali opet, ako već ste dobili da reklamirate, na primer, retinol A313, koji je sad stigao iz Francuske, ekspanzija nije bio kod nas ranije, opet se informišite. Opet skrenite pažnju da koji uzrast smije da koristi, koji uzrast ne smije da koristi. Jako opasno koristiti kad je sunce. Da, to je smrasa, ljudi ne znaju da se stavlja SPF krema. I onda dolaze sa hiperpigmentacijama koje posle ne mogu da se reše. To su vrlo ozbiljne stvari koje se olako shvataju. Jel tako kad preporuči neko ko nije medicinski obrazovan, ne zna da vam objasni posledice. On samo kaže kako je to lepo. A šta su one posledice i šta je oni negativni efekti, to niko ne kaže. Ali htjela sam da kažem na konto cele ove priče da današnje generacije mnogo teže da odrastaju nego nama. Mi smo imali, ne znam, jedne farmerke, patike i bili smo svi isti. A današnja generacija je jako teško, pogotovo oni koji su, da kažem, i siromašniji, da prate sve to, jer je izazov i ovo što se vidi na svim tim lažnim predstavljanjem, to je nešto što njihovi mozgovi kada primaju drugačije doživljavaju i ako nisu takvi, oni se loše osjećaju. A to je opet ono što treba da se radi na samopouzdanju svakog deteta. To je nešto na kome mi moramo da radimo, da nije važno kako on izgleda. Bitno je da on nešto zna. Bitno je da... Pa ja sam to doživjela i od svoje dece. Kažem, mene je bilo sramota da odem u školu da nešto ne znam. Oni gledaju, pa mama, si ti normalna, kao najnormalnije da ne znaš. Ja kažem, ali to je sramota, kako sramota. E, poenta je, mi ih naučimo da je bitno da oni nešto znaju, da oni sutra mogu nešto, da treba nekom da pomognu, pa čak i savjetom da pomognu da to nije to što treba. Da, postoji jedna stvar, kada pričamo o toj samosvesti i ostalo. Znači, to, mislim, jedne farmerke ili dva para farmerke, jedne patike. Ne, bitno je, ali nismo imali toliki izbor. Ne, ali nije bio ni izbor, naravno, nego kao neko donese iz Italije, pa se to onda nosi, pa se, ne znam, starke razmenjuju. Znači, onako sad bi ja malo da nosim tegete u ti moje zelene. Znači, to je nekako bilo tako vreme, ali nekako smo... Iako je to sve bilo isto, to su bile iste, naravno, Levis 500 Kets farmerke koje su i danas sad ponovno postale popularne, ali to je nekako bilo to, ne znam, nosi se ili Adidas patike ili se nose ove starke. Pa dobro, samo zato što je bilo manje svega. Ali je postojalo izražavanje individualizma kroz to da se u to vreme pisalo na farmerkama, da su se farmerke sekle pa krpile na različite načine. Znači, na neki način da ne budemo svi isti. Ovdje je bio cilj da se ja po nečemu istaknem. Znači, pa negde to deluje kao ja ću da budem drugačija, pa ću onda da imam ono što danas kaže followers, pa ću onda da imam u stvari grupu koja će se truditi da nešto kopira od mog, nazovimo to, stila. A sad imamo, znači, armiju pratilaca koji se trude da budu ne nešto da kopiraju, nego da budu svi isti. Identični. Da, moramo da završavamo reći, Sara. Ne, u principu sve smo rekli, obuhvatili smo sve do sada. Da, devojčice, devojke, budite originalne i majke, ajmo da pazimo šta radimo. Hvala vam mnogo što ste bili sa nama. Hvala vam. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.